Zdravo svima i dobrodošli u moj novi video. Danas ću vam pričati o slučaju koji je vezan za dečaka po imenu Ethan Pac. Ovaj slučaj inače je bio decenijama jedna velika misterija i rešen je skoro 40 godina kasnije. Hvala puno devojci koja mi je poslala i preporučila da snimim o ovome. Ukoliko i vi imate neki slučaj koji naravno nisam snimao, sve mi to šaljite na Instagram kako bih video i kako bi snimao o tome. A sada se udobno smestite i krenimo odmah na ovaj slučaj. Ovo je inače jedan od najpoznatijih slučajeva nestanaka, ako ne najpoznatiji. I nakon ovoga potraga za nestalom decom je dosta unapređena i pokrenute su razne kampanje za zaštitu dece. Ethan je imao samo 6 godina kada se ovo desilo i bio je 25. maj 79. godine. Sasvim normalno, obično jutro, sve pretvorilo u pravi košmar i niko nije ni slutio da se tako nešto užasno može desiti. Ethan je tog jutra izašao sam iz svog stana, gde naravno živao sa svojim roditeljima, kako bi otišao u školu, oni su ga po prvi put pustili da ide sam u školu. Živjeli su u naselju Soho na Manhattanu i on je morao da ide pešaka dva bloka kako bi došao do stanice gde čeka školski autobus. Na sebi imao crnu kapu, plavu jaknu, plave pantalone i plave patike. Dakle, Ethan je normalno krenuo kako bi sačekao bus, ali nažalost do autobusa nikada nije ni stigao. Tog dana u školi njegova učiteljica inače primetila da Ethan nije došao, ali iz nekog razloga zaboravila i to nije prijavila direktoru škole. Tek kada se Ethan posle škole nije vratio kući, njegova majka je momentalno pozvala policiju i prijavila njegov nestanak. U potrazi za njim je učestvovalo oko 100 policajaca, a policija inače prvo sumnjala iz nekog razloga na njegove roditelje, to je da su oni na neki način umešani u njegov nestanak. Mada im je vrlo brzo bilo jasno da oni nemaju nikakve veze sa tim i da i oni kao i svi žele da im se dete vrati kući živo i zdravo naravno i bukvalno su bili u užasnom stanju. Te večeri se prečešljao svaki mogući ugao New Yorka, ne bi li se dečak pronašao, ali je nažalost sve bilo bezuspešno. Potraga se produžila na nekoliko nedelja i od dečaka nije bilo bukvalno ni traga ni glasa, a ceo New York je bio na nogama i svi su bili šokirani njegovim nestankom. Mnogi ljudi su se angažovali kako bi pomogli njegovim roditeljima da ga pronađu. Svuda su bili izlepljeni posteri sa njegovom slikom i ne samo to, njegov otac Stanley je bio profesionalni fotograf i imao je seriju Ethanovih fotografija, pa su tako dečakove fotografije osvanule na tim posterima, bile su prikazane čak i na Times Square-u, kao i na stotinama hiljada tetrapaka mleka u Americi. Godinama se bukvalno ništa nije znalo, ni kako je dečak nestao, ni gde je otišao tog jutra, ni koga je oteo, kako ga je oteo, bukvalno ništa. Prvi osumnjičeni za njegov nestanak je bio čovjek po imenu Jose Antonio Ramos, osuđivani pedofil koji je bio u vezi sa tadašnjom dadiljom malog Ethana. Policija 82. godine pronašla nekoliko fotografija na kojima se Jose nalazio sa nekim dečakom koji nevjerovatno liči na Ethana. U razgovoru sa policijom, Jose na neki način i priznao da je zaslužan za dečakov nestanak, to jest rekao da je 90% siguran da se radi o Ethanu, jer je njegov lik viđao kasnije po televiziji i posterima po gradu. To je 90% je bio siguran da ga je oteo i da ga je zlostavljao. Nacrtao je čak i rutu autobusa kojim je svakog dana mali Ethan išao do škole. Što znači da je znao koja je njegova stanica i gde će mali dečak čekati autobus. Mada i dalje negirao da ga je ubio, to je nije želao da prizna to. Bio je naravno uhapšen i osuđen na 20 godina zatvora, a dečakovo telo nikada nije bilo pronađeno. I posle svih tih godina istraživanja, prikupljanja raznih dokaza, Ethan je 2001. godine i zvanično proglašen mrtvim. Policija nikada nije mogla da osudi Josea za ubistvo dečaka, ali služio kaznu zbog toga što je priznao da ga je oteo i zlostavljao i navodno nije znao gde je dečak posle toga otišao. Dok je bio u zatvoru, Ethanovi roditelji su svaki godin na dan njegovog nestanka Josea u zatvor slali poster sa dečakovom slikom gde bi se uvek nalazila poruka koja glasi šta si to uradio našem detetu. Slučaj tada bio zatvoren, ali se ponovo otvorio 2010. godine i policija iz početka krenula da istražuje ovaj slučaj jer nešto nije bilo kako treba. Tek posle dve godine, tačnije u maju 2012. policija je privela muškarca koji je tvrdio da je umešan u dečakov nestanak, a u pitanju je čovek po imenu Pedro Hernandez koji je tada imao 51. godinu, a koji u vreme Ethanovog nestanka bio tineđer, to jest imao je samo 18 godina. On je zapravo priznao da je oteo dečaka i da ga je zadavio i da je nakon toga njegovo telo bacio u smeće. Njegovo priznanje na neki način imalo smisla, s obzirom na to da je tada u to vreme radio u onoj prodavnici, a Ethan je tog dana kada je nestao roditeljima tražio novac kako bi na putu do škole kupio neki sok, tako da je verovatno u tom trenutku
ovaj čovek i oteo dečaka. Pedro Hernandez je naravno bio uhapšen, iako policija nije još uvek imala nikakav pravi dokaz da je on to stvarno uradio, već je bio osuđen samo zbog svog priznanja. Njegova sestra je čak pričala sa policijom i rekla im je da je Pedro još 80. godina priznao celoj porodici da je ubio malog Itana, a takođe je to priznao jednom svešteniku u crkvi kada se ispovedao. U novembru 2012. godine Pedro Hernandez je bio osuđen za otmicu i ubistvo drugog stepena, a njegov advokat je na suđenju rekao da je zvanično utvrđeno da Pedro pati od poremećaja ličnosti, kao i da je utvrđeno da ima jako nizak koeficijent inteligencije koji iznosi samo 70. Itanovo telo nikada nije bilo pronađeno, bukvalno nikada nisu mogli da saznaju. Ovaj čovjek to nikada nije priznao, to jest rekao je samo da njegovo telo, nakon što ga je zadavio, bacio u smeće i nikada nije rekao gde se tačno nalazi telo, tako da nikada nije bilo pronađeno. A nestanak ovog dečaka je, kao što sam rekao na početku, uzrokovao nastanak pokreta za nestalu decu i primjenu novih metoda kada su u pitanju nestanci dece. I zapravo dan njegovog nestanka, to je 25. maj, je proglašen nacionalnim danom nestale dece. Tako da, eto, u suštini, to je bilo sve današnji video. Mislim da je video malo kraći, ali na internetu nema toliko mnogo informacija o ovom slučaju iz ne znam kog razloga. Bukvalno kada se uđe čak i na Wikipedia stranicu, ima samo ovo što sam vam ja pričao. Dakle, znaju se samo neke činjenice, to jest zna se kog je dana dečak nestao, kada je krenula istraga za njim, koliko je trajala istraga, ko je bio prvi osumnjičeni i zašto je bio prvi osumnjičeni i zna se ko je na kraju uhapšen i osuđen. Ništa između onako, tako nekih detalja bukvalno nigde nema. Ali eto, ja sam snimio bukvalno sve što sam našao u ovom slučaju i činjenice su na kraju krajeva i najbitnije. Tako da, eto, to je bilo sve za danas. Pišite mi neke slučajeve koje želite da snimam, koje naravno nikada nisam snimao, i sve mi to šaljite na Instagram ili pišite dole u komentarima. A mi se vidimo vrlo, vrlo brzo u novom videu. Bye!